Gospodine Saoviću, dobar dan. Dobar dan. Najpre hvala što ste se javili. S obzirom na to da imate dosta posla, juče ste bili u Beogradu, vi i ja smo pre neki dan razgovarali, viđaju se migranti ovde u Pirotu, dole u Tijabari, ljudi strepe, oni su mirni, nema za sada nikakve probleme ne prave, ali vi ste rekli da posle Beograda ćete mi kazati šta valja činiti dalje. Pa hvala na lepim rečima, šta da vam kažem, lepo ste vi rekli sve, oni su mirni, pojačan je priliv migranata iz pravca Bugarske prema Pirotu, međutim oni nastavljaju svoj put, ne prave probleme, mi smo u stalnom kontaktu sa pirotskom policijom koji, i oni nam potvrđuju da nema za sada problema. Mi imamo taj centar 4. kilometar koji je sada u stanju mirovanja i razmišljamo da ga aktiviramo, međutim čini nam se da sada bi možda učinili medveđu uslugu i Pirotu i svima ako bi to otvorili, zato što bi se onda možda oni zadržavali tu, a onda bi to moglo da proizvede neke probleme, tipa možda krađa, problema, uznemiravanja građana. Ovako dok je ovako stanje, ja mislim da nema potrebe da otvaramo centar, ali vidjet ćemo, kažemo, taj centar možda se otvori za 12 sati, sve je spremno, apsolutno možemo, kažem, odmah da ga otvorimo i ja mislim, ako bude nekih problema i ako bude zahteva, mi ćemo to aktivirati bez ikakvih problema. Ali moje mišljenje i mišljenje ljudi mojih nadređenih je da za sada nema potrebe, još uvijek nije ni puno hladno, tako da vidjet ćemo. Kako oni prelaze bugarsko-srpsku granicu? Pa gledajte, ilegalno prelaze granicu i to je više pitanje za graničnu policiju. Kako oni prolaze, mi naše je smešte izbrinjavanje i da vodimo računa da ne prave neke probleme. Znate šta, ja razmišljam i zato sam vas najviše zvao. Zovu me majke sa decom, uveče prolaze, malo im je neprijatno. Možda bi trebalo, ne znam, im odrediti gdje da će. Oni čekaju autobus ili rekli ste mi neki od privatnika ih poveze i odveze dalje do Beograda. A do tada? Pa gledajte, oni imaju svu slobodu kretanja po našem zakonu, niko nema pravo da im uskraćuje slobodu kretanja. Čak i kad bi mi otvorili centar, oni bi imali slobodu kretanja. Što se toga tiče, to je možda pitanje za lokalnu samoupravu, da li može da odredi neki drugi prostor gde bi, odakle bi išli ti autobusi koje oni koriste, da se izmesti odakle. Ali apsolutno to nije pitanje za mene i ja ne mogu to da rešim. Naravno, ja želim da migranti budu što manje vidljivi, što manje upadljivi, da jednostavno i ja imam decu i ženu i razumem sve strahove, ali mislim da za sada nema potrebe za tim. Recite mi, ja ih viđam povremeno onako u koloni u pratnji policije. Šta to znači? Pa gledajte, kažem, opet to je pitanje za policiju, ali to je uglavnom... Da li je to evidentiranje? Ne, pa policija evidentira kada nađe prestupnike, verovatno su to krijumčari, pa onda su oni svedoci krijumčarenja, ali to je, kažem vam, više pitanje za policiju nego za mene. Kažem vam, mi smo komesirija za izbjeglice i migracije, mi se bavimo njihovim smeštajem i zbrinjavanjem, ali, kažem vam, mi ne možemo da im uskratimo slobodu kretanja. Jednostavno, takav je zakon. Vi ste zatvorili i Divljane, tamo su išli svi koji su bili ovde, išli su dalje kad je ovde bilo puno. Pa gledajte, mi smo spremni i Divljana je takođe spremna, konzervirana i spremna za otvaranje, isto može brzo da se otvori, ali kažem, to je, mi smo spremni jer ide zima i kako bude njihovo zadržavanje. Do sada, kada oni prolaze, niko ne bi sratio u Divljanu koja je van puta. Oni u Pirotu hvataju autobus, idu za Beograd i gore na sever, tako da se oni ne bi tu zadržavali. A da li ima kampova gore u Vojvodini gde je najveći pritisak? Pa gledajte, u Vojvodini je najveći pritisak i sasvim razumljivo zato što su to izlazne tačke iz Srbije. I znate, Mađari su podigli ogradu, Hrvati patroliraju granicom i oni jednostavno ne mogu da prođu. I onda je pritisak, oni se gomilaju gore, kod nas prolaze, gore se gomilaju, ali to je tako već 7 godina. Tamo radi neki migrantni centar, sigurno?
Da, govorimo o puno centara, samo na području opštine Šid postoje tri centra, postoje u Kikindi, Somboru, u Subotici,